Nevenka Ćirović, portparol vlade, odnosi se javnošću, je došao da vam se obrati. Dobro, čavo, jel? Samo da slažem. Znači, onako kao što smo se dogovorili, ona će vam se obratiti. Okej, samo ako vi recite njoj, izvinjam što opet idem. Mi ćemo u 9, sačekaj, brate. Mi ćemo ispoštovati naše do 9:30 ovođu. 9:30 ćemo biti na ulazu, on ne bude tamo. A brate, čekaj će ona, ne brinjste, čekaj će ona. Mi kad radimo svoj posao, čekaj će ona. Mi smo 3 dana ovdje, pa čekamo žena da se metavske. 9:31. To je 15 minuta. Znači, moramo ovako da se dogovorimo. Znači, mi smo ispoštovali okay. Premijeli naše zahtjeve, ja bi vas zapojio sad dođe. Ako sad 9:15, nije 9, sad 9:15. Okej, ako je došlo, idemo tamo. Ne, ne, dogovore, ako je nas nikdo brati. Idemo, ispore. Ajmo, ljudi! Izvini, Mila. Čekaj, idemo šta će prvo ona da reče. Šta će da reče ono, pa će nas. Bez dobročivanja tamo. Ljudi, ja sam izgledala. Sestro! Ona nek se odvrati. Se čekamo sale, stani. Da pošaljemo bolju sliku. Ljudi, ljudi, naprijed. Samo sad čekajte da primimo neku. Hajde se dogovorimo malo, braćo. Hajmo polako. Hajde, braćo. Hajmo. Evo, se dogovorimo. Da se okupim, onda vam pregovaramo, ništa. Da se okupimo prvo, ljudi. Sam dalje prostora naprijed. Slavenka, dođe vam. Čekaj, samo dođe na stali. Da čekaj. Hvala. Hoćete li da vas svi čujemo? Dajte u svojim papu. Samo dajte, dajte, Jošo. Samo držite dođe u pištanje. Čuvajte se, braće, braće. Stani, stani, ovako, ovako. Ali vas molim, stanite, braće, da, što sam razumjela, manje više svi me znate, jer tako, znamo se sa Litija, braće i sestra. Fino ste ni, brate. Je li sestra od... Jeste, jeste. A, ti si njegov. Ona vam je dodala mega. Ja ne bih otvorala tu vrstu priče, se nalazimo, je li tako, svi na zajedničkom zadatku. Jeste li se svi okupili? Jesmo. Samo ako možemo malo jače, malo jače, fino i to je to. Ja ne mogu jače jer mi je malo glas otišao od trime. Pridrži je Miću taj mikrofon. Ne, sve je u redu. Ali ako ste tu, pošto ste tražili zvaničnu informaciju, onda ću ja da vam i saopštim zvaničnu informaciju i da vam kažem da stvarno nema razloga ni vi ni bilo ko da presjedi ovdje. Prvo zbog njegove sestre želim da kažem niste da sam dobila... Fair. Da sam dobila upravo informaciju od otpravnika poslova koji ga je danas vidio na tom ročištu u sudu, da je u dobrom zdravstvenom stanju i da mu je ambasada Crne Gore na Kosovu, ma kako vi na to reagovali, obezbijedila i neke stvari koje su mu bile potrebne. I on je dobro... Uaaa! Čujemo!
starice! Ovako, ja samo jedno pitanje, braćo i sestre, da vam postavim. Je li sada važno da držite političke mitinge ili ćemo da se bavimo sudbinom ovog mladića? Zbog političkih mitinga je to došlo. Mi na taj način možemo od 389. momo dobrodošao. Dobrodošao. Dakle, od 389. na ovamo možemo, ali mi to ne možemo da rješimo. Ovo je glavno pitanje i glavno pitanje je stanje ovog mladića i to da on treba što prije da dođe u Crnu Goru. Da se vratim na osnovnu informaciju zbog njegove porodice, molim vas. Kako? Dakle, ovako. Daj mi nevenka to da podignem kao... ovamo da čuju. Ne, mogu. Meni kao hrišćanki i kao vašoj sestri Salitija, najvažnije je njegovo zdravstveno stanje i stanje njegove porodice. I kad će prije doći kući. Zbog toga ponavljam još jednom informaciju da sam upravo razgovarala sa čovjekom koji je upravnik poslova u Prištini, koji je danas bio sa njim. On je u dobrom zdravstvenom stanju i fizičkom i psihičkom. I to je najvažnije da nećemo se drži da sahranjujemo. Druga stvar, molim vas, večeras je direktan razgovor. Lice u lice između ministra spoljnih poslova Crne Gore Radulovića i ministarke Kosova i traži se rješenje. Rješenje da se on vrati kući. Zar mislite da bi ministar spoljnih poslova otišao iz Crne Gore da mu nije stalo ili njemu ili vladi nije bilo kome iz vlasti da nije stalo do sudbine ovoga momka i do rješavanja ovog pitanja. Dakle, noćas će biti razgovor i vjerovatno ćemo do ujutru znati nešto detaljnije i nešto više. Ja se u gospoda Boga nadam i u vašu odgovornost. Halo, stanite! Stani, brate! Stani! Ja se nadam u gospoda Boga i u odgovornost. I dostojanstvo koje smo pokazali tada, da ćemo sačekati mirno, da se čovjek mirno vrati svojoj kući, da je to najvažnije. Nema nikakvog razloga da ostajete večeras ovdje, jer nema. Jer nam se niko tri noći nije obratio. U redu, ja sam vam se obratila večeras. Obraćam sa potpuno zvaničnim informacijama, ovo je isuviše osjetljivo pitanje, da bi bilo ko od nas ili bilo ko od vas dozvolio da se njime manipuliše na bilo koji način. Ponavljam, za mene kao hrišćanku, za nas kao vladu, najvažnije je da se on vrati kući, da se ova stvar mirno riješi, da porodica dočeka njega kući. Sve drugo nije važno. Budite sigurni da će i ministar Radulović istrajati u onome što jeste zapravo i suština vaših zahtjeva. Gospodine, ovo nije valjda politički miting. Ne, onda može da bude kao građan, kao političar ne može da bude ovdje. To zapamtite. Gospodine, ja nisam ovdje. Ne kaže za vas, ne kaže za bilo koga. Tako je. A vi koliko vi treba da oslobodite njega i da rečete konkretno šta ste uradili? Jednog čovjeka. Jedan dan, dva dana. Jeste li čuli da je žalba? Ja mogu da rečem, pričam sa Vučićem. Sraj vas bilo, sad će mi. Biće, kad će biti? Zašto možete? Ne možete to da kažete. A dan, dva. To ne zavisi od nas, ali mi se nadamo...
Znači, tri dana, kad ste prvi dan pokrenuli u vezi Morka, vi biste da nas imali možda riješiti. Ne, vas si to se obio. Vi biste imali da nas riješiti, a ne bi se noćak bilo u Tako je, Viki, odmah da dovedete. Prvo mi nije jasno, gospodine, da je vama više stalo do njega nego njegovoj sestri. I ovdje me pustite da razgovaram. Ne, ja s njim učio 8 godina, on je živi u moj naselje. Mi smo Riki, alo! Svi smo Riki, alo! On je naš! Mi smo braći u Hrvatsku! On je naš! On je bio na svaku litiju! On je zaštitio svakog popa, sveštenika, sestru, sve! Kad se prijatilo zdravko, znači, o tome se radi! Znači, o tome se radi! Znači, o tome se radi! Posle tri dana, gospođo Ćirović. Nemojte da govorite neistinu. Već prve noći, već prve noći je predsjednik vlade zatražio... Bili smo istu noć, krivično. Ako nije krivično, dobio je krivičnu prijavu. Mogao je da dođe. Niste vi advokat. Niste vi advokat. Ja ću vidjeti hoćete vi nama da date čast u riječ, ako ste naša sestra po Hristu, ako oni za 2-3 dana konkretno ne urade ništa, pa ćete napustiti ovu zgradu. I prići narodu. Tako je, Bog mi pomoga. Napustiti ovu zgradu. Tako je! Ako se Hristanka, ovamo, dajte riječ. Jesam sve to sam. Alo, desetoro djece hrani. Petoro moje, petoro od brata pokojnoga. 30 godina me država ugnjetava i ostao sam živ. Znači, pravda! Premijer, kojega smo mi doveli na vlast. Mi doveli na vlast. Nazvao nas je uhljebima, a upravo su najveći uhljebi ovdje. Ovdje su najveći uhljebi i najveći prevaranti. Tako je! U ovu zgradu, izdali su. Vi, kao častna žena, kao poštena žena, i ko se imalo osjeća tu pošten, u koko, mi znamo na čiju je stranu bio ministar Radulović do 30. augusta, mi smo ludi, mi smo davni. Znači, to je bio glasač i vojnik DPS-a. Tako je. DPS-a. Znači, onaj, ja ću da vam kažem da vam dočaram nešto. Ja znam albanski 90%. Ja živim u sredinu gdje su mi albanci komšije, gdje sam i kum i prijatelj i sve. Znači, desio se slučaj u Tiranu. Našem državljenu iz Crne Gore. Gdje je reagovala ambasada Crne Gore, došao je vozač. Djevojka iz ambasade ne zna riječ albanski. Vozač je s prostora Tuzi. Prevodio pogrešno. U korist albanske carine. Znači, laže je. Ja sam preveo i slučaj se riješio. Znači, upozorio sam da nije vozač laže. Znači, ne vjerujte, institucije su ove zamrznute. I ne vjerujte, tu su još uvijek ljudi koji ne vole očima da nas vidi, a kamo da nas pomogu. Znači, to je tako. Ako si bila stavala Litije, ako se zajedno borila za bolju, slobodnu Crnu Goru, u koliko momka, u koliko ne izboksuje ministarstvo, država Crna Gora. Mrtva država. Zaremoć nije lažno o Kosovo države Crne Gore. I od njenih institucija na međunarodnom planu. Nismo ga mi priznali. To je to, znači molim vas, kao majku, kao sestru, uradite sve što je u vašoj moći. Znači da se momak oslobodi. Da se radi upravo sve što je u vašoj moći. Zar mislite da se ministar spoljnih poslova šalje na direktan razgovor da bi to bilo fingiranje, ne braćo i sestre, nego da se nađe način da taj mladić se vrati kući. I sve što se bude moglo uraditi i što jeste u moći ove zemlje i ove vlasti, bit će urađeno, tako mi Bog pomoga. Nevenka.
Dakle, žalba je uložena, dajte, pomolimo se za njega. Nemojte da radimo ovo, pomolimo se, učinimo ono što smo radili godinu dana i išli krsnim hodom i molili se za spas i za slobodu naše crkve. Pomolimo se za njega da se što prije vrati kući i da žalba bude usvojena. Ja vas sve molim, mislim da je to najvažnije. Nevenka, Nevenka. Prvo, zetajmo. Prvo, samo moment, alo, prvo, mi ne vjerujemo njihovim institucijama. Idemo dalje, postoje pravni mekanizmi. Pokajao se, te ne ulazim u politiku. Pusti politiku sad, Ruš. Ne želim uopće da razgovaramo politici večeras. Hoće da diplomatija Crne Gore u slučaju da se ogluše o našim zahtjevima, da preduzme protiv te države Kosovo ili kako li već. Gospodine, ovdje nije pitanje toga preduzimanja protiv nekoga, nego za nekoga, za ovog mladića, preduzimanje za ovog mladića. A što ako ga ne pušte? A što ako ga ne pušte? Što će uraditi onda? Ti mehanizmi, ti molim, ti pusti, pusti ton. Ne, ne, pitan sam. Svi smo mi on, ej, svi smo mi on, svi smo mi on, jesno, svi smo mi on. Zar vam nije draže da vidite mene nego neke druge? Dakle, Nevenka, prvo, mi ovdje ne vjerujemo kosovskim institucijama, jer tamo pravde ne postoji. Nema i demokracije. Želimo, ja mogu u ime svih ovih da kažem, želimo da u što skorije vrijeme budemo informisani, jer ćemo morati oko za oko, zub za zub. Tako je. Ovo, tako je! Nemojte da zaboravite, Ulci su okupirali stanicu policije, policija nije smjela da izađe iz stanice za to što su kapsila njihove nasilnike. E i mi ćemo morati da tražimo pravdu za našeg čovjeka. Puta tri ćemo da uradimo to. Momo, da, mi zajedno pravdu tražimo na potpuno miran način. Teške, i čekamo to. Teške si riječi izgovore. Nije, da, nije, ni malo. Nije, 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 nije. Svi stoji u izgledu. Svi stoji u izgledu. Nemojte to da radite. Tako je. Nemojte to da radite. Zašto da nam djeca žive u ovakvu državu koju ne mogu ni zaštiti sobstvena država? Gospodine, 30 godina jesmo trpili. Jesmo li trpili? Jesmo li pustili korijenje? Kako smo se dogovorili? Hoćemo li samo da se sjećemo grane ili ćemo svi zajedno da dođemo do korijenja? Mora do korijenja. Ali moramo svi zajedno, ako smo krenuli da se razdvajamo, nema, ovo sve će samo grane. Dakle, počinjemo, evo ga test. Može pitanje. Sad ćemo da počnemo. Sve što bude bilo potrebno da se uradi za njenoga brata i za našega brata bit će urađeno. I ja vama više nemam šta da kažem, vi ćete sjutra imati nove informacije. Odlično. Dobro. I vi prećutra. Mi samo želimo sve što da čujemo od vas. U ko, pet dana. Evo pet dana, nećemo tri nego pet dana. Pet dana, mnogo je. Mnogo je, mnogo je. Tri dana. Tri dana. Kraj dana. Rok. Za momka.
ne bude. Vlada može da da garancije da se on isto suđenje. Hoće policiju, brate. Vlada može da da garancije da se isto suđenje. Sve što vlada bude mogla da uradi, uradit će i radi. Mi čekamo tri dana. Oko vakcina da ih ponesemo. Mi čekamo tri dana. I posle tri dana čekamo vas da se predruđete kod nas. Dakle, ja sam ovdje kod nas, na ovu stranu. Gospodine, ja ću se sa ove strane, vi sa te, ako smatrate, boriti, nastaviti da borim protiv njih. To tražimo da vam vlada radi. Ja ću se boriti i činit ću to i zbog toga sam večeras u ime ove vlade ispred vas. Jer nije vas, jer niko nije zaboravio svoj narod. Niko nije htio da izađe, da te ja rečem. Niko nije htio da dođe. Već prve noći je reagovao. Niko nije htio da dođe noćas, ja ću ti reći zašto. Jes preko Twittera. Yes. Niko nije htio da dođe, ođe. Gospodine, Twitter je to su radili. Sredstvo komunikacije. Ne mogu da pričam. Ne banalizujte slučaj koji je ozbiljan, u pitanju je naš Mladić koji je u zatvoru, ne pretvarajte ga u političke banalizacije. Momo, jesmo li se dogovorili? Sutra imate novu informaciju. Vlada će učiniti sve što bude na raspolaganju od pravnih mehanizama da se on što prije nađe u Crnoj Gori. Nemojte da sumnjate u to. Dajte vladi tu šansu, pustite sve priče sa strane. Da se Dritan Konšine obrati, da ga zamoli da ga vrnu. Ja se ne bih novo time bavila, nego... Ako bude oslobođen, neće ni narod Kosovske Vuda biti slobodan. Bravo, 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 bravo. Ja ću da povedem ljude iz ETE da blokiramo Božaja. Ja, lično ja, imenom i prezimenom. Nećemo, ne možemo više brejeti, to sramo. Da je Crna Gora uradila ono nekom kosovskom državljenom. Znaš ti što bismo mi doživjeli od međunarodne zajednice? Vjerujem, gospoda Boga, da će žalba biti. Ali oni ne vjeruju. Ali šta su recipročne mjere? Nemojte vi da odlučujete, jer međunarodno pravo propisuje jasno šta su mehanizmi. To je međunarodno pravo. Time završavam. Dakle, ponavljam, nisam pravnik. Nije to demokratska zemlja. Još jedno pitanje. Šta će vlada da preuzme? Vi kažete da je ministar Radulović na Kosovu. Šta će vlada da preuzme ako se ministar Radulović vrati bez njega u Crnu Goru? A mislite li vi da može ministar Radulović da se vrati bez njega dok se žalba ne sa njim, dok se žalba ne razmotri? Može, može, može. Ajmo ljudi. Ajmo ljudi. Ajmo ljudi. Gospodine, tražim, nemojte da tražite. Nemojte to da radite zbog porodice. Koja porodica? Mi porodicu pomažemo. Mi ćemo da držimo. Ja ću moju kuću ti pojedin da držim. Idi hrani. Mi smo braće. Mislim da imam, nemoj me držati za riječ, nisam pravnik, ali znam da postoje pravni mehanizmi koji se još... Neka, neka, neka... Nijema bila ni živo, ni živo, i sve im se osušilo živo. Što radili, ništa ne radilo. E, dušmani, prokleto vam bilo. To je desetoro, brat mi je poginuo saobraćaja. Moja porodica je doživjela kataklizmu od ove vlasti. Ti živi, zdrav tvoj djeci ili trebaš... Slavenka, dođi kod mene, trebaš. A što da je bilo njegovo dilo? Šta će mu biti ako govori istinu? Pa on se bori protiv toga da mi nije do djeto, nije da momoć, nije da čovjek. A mi Bože poruči bratu po Hristu premijeru. Malo pažnje, ne treba nama ni posla. Mi smo i do sada živjeli 30 godina bez poslova. Ni poslova, ni ništa nama ne treba. Samo nam treba malo pažnje i poslovanja da zna ko je narod oslobodio Crnu Goru. Ne osuđujem vas,
pošto nas nazivaju i fašistima i četnicima i u imaju njih. Znači, kraj. I niko nije stao u nas da... Pričamo sa privatom. Ja sam došao iz Slovenije danas. Znači, kuku da putujem po Evropu. Ali morate reći što vi danas ćete da radite. Rado smo imali sam znači što je znači. Ja sam tako bio EU da uđem u Ljubljanu, o ovome da pričam. Znači, za neki promit protest da. Upravo zbog toga što znamo kako su oni tamo. Probaj da tako razmišljaš. Nemoj da budeš blaga kuma sad, da. Ništa da ti uvažno, da znaš. Kako vi kao novinar izlazite iz privade da daš sve što si mi rekao sad da ti uvažno. Ništa, nemoj da te niko ovdje uvažava. Nije, mene spremao, mene ne smemo od toga. Nemoj. Mi smo iz medija, sad daj bar nisam. Ali sad vam kažem, moj tata je dvije noći gubio vrata s takavom. Nikoga nije čuo. Nikoga. Ja mislim da je čovjek živ umirao. Da se znaju ljudi. Gdje te živo? U tuđu državu, u tuđu zemlju. Tuđa, za mene je tuđa. Da je našto, bi bio već ođe. Da je ne bi bio tamo. Da je našto, već bi bio ođe u svoju zemlju. Nastavi da počne da... Nevenka. Što je spod toga? Žiro račun je otvoren za uplatu. Ja ti kažem, da pomogne porodici. Tražimo da vlada jednokratnu pomoć uplati familiji. Ništa, potrebe, te pare... Ne. Ne to, nikakve pare porodice ne trebaju. A mi ćemo da uplatujemo kako naj. Ne, ajde ti, pušti ti. Nikakve pare porodice ne trebaju. Ne, treba. Ne. Ajde ti, poslušaj ti mene. Samo Ristovu slobodu tražimo, nikakve pare. Nemojte se. Nikakve pare, nemojte da tražite porodice. Niti će ih ko uzeti. Ima žiro račun je objavljen. Niko neće uzeti pare od... za Rista Jovanovića, gospodine. Neće. Pričamo o Ristovoj slobodi, ne o financijama. Naravno, ali pričamo i o bezbjednosti familije. Ajde ti. Nešekiraj se ti, brate moj, o tome. Niko od gladi nije crkva, pa neće, nešekiraj se. Molim te, prekini ovo, Oli. Oni ti uplaćuju financije porodici. Oni ti sad trenutno daju 500 eura kao bogadima. Razumiješ, tvoje porodice, razumiješ. Traži slobodu za svoga brata. Naravno. Došli smo ovdje zbog njega, mi smo ovdje došli 500 eura da tražimo. Ne tražim pare! Evo, oni ti daju da ti ovo, da ti ne pričaš, razumiješ? Ja tražim, brate! Izvoli, reci ono što treba da kažeš. Zbog svega smo mi došli i to je to, gospodin. Vi ste kasnije došli, gospodin. Ajde. Ajde. Drobi se, brate, će vam vas. Našli smo ovdje zbog Rista, brate. Brate, ne zbog pustih pare, ljudi. Neka pustih pare. Boli samo za tišinu. Nemojte mi se unositi što mi to. Boli za tišinu. Da ne bi se brca sva ovo, pa da vidiš tvoj put. Nemojte mi diraš. Nemojte mi diraš. E, monci. Alo. Aj, molite, pomožete. Možemo i tišina se. Brate, nemojte mi diraš. Možemo da se čujemo, monci. Možemo li ja biti. Dobro, nemojte mi diraš. Samo polako, smiro, sa mnom, nemoj tako. Ovo vi remetite, emocije vi nama remetite ovdje. Nemojte ovo među nama da radite. Halo, stanite da se sretnu njegova brati. Minut, stanite svi! Ajde, tišina. Nemojte emocije. Ajde, krenite, staću. Ajde, staću. Ja ne tražim od naroda novac. Ni ja, ni moja porodica. Mi tražimo da oslobode našeg brata. Tako je. Sina! Ajde! Na ministarstvu unutrašnjih poslova. Da urade sve što u njihovoj moći, da se moj brat prije što prije vrati kući. Samo to želimo. Mom, ufati tu zastavu, ovdje.
Ja sam se potresao, ne ti jedno ne bilo. I zdravo, znam, ali on se pravo drži. Ja da vas ne ukuću da se vas miruje, zna se mi to. Vjerujem. Ja sam prvi put Mađarsku Federicu kašem. Nemoj kuminti. Ja ne bih puštila suzu. Prvi put Mađarsku ovdje. Ne bih voljela da se nalazim u tvojoj koži, jer znam šta znači sestrinska ljubav. Ali ono što je važno je da znate da je on dobro, da se on hrabro drži. Sve ja to znam, ali... Može on da se drži hrabro. On ima dijete koje je dobio prije 7 dana, ne može on da se drži dobro. Kad mu dijete kući ne zna ima li da jede, ima li da pije, ima li mu žena. Ne može on da bude dobro, vi možete mene da kažete da je on dobro. On je zbog sebe dobro, ali nije zbog svoje familije. Ne, on je zbog familije dobro. A ne može on zbog familije da bude dobro, nikad dok ne bude ovdje. On dok ne bude sa svojom familijom, on ne može da bude dobro. Sunce, ja sam majka. Ja sam roditelj. Razumijem ja sve. Svaki roditelj se drži hrabro zbog svoga djeteta, koliko god da mu je teško. Kako god, ovo je ogroman test, da se pokaže Vlada Crna Gora, hoće li da padne ispod Kosova ili će da vraje dinar. Šlav sa noge, ja ću se revaširati. Jedan ću vladiti Džegar. Slobom je, hapsite, slobom. Jeste meni to rekli? Ne, ono šita, ono je Banaca će vladiti. Budemo mu fanali što vladio šlav za ove. Svima, svima koji budu tako se... Svima, svima, dobro, evo ja. Mi smo došli da je mulere. Ja ne mogu da vjerujem da slušam nešto što mi ne znam. Slobodno i vi to njima prenesite. Vi vama ne prijatite samo jednu stvar. Ja sutra sutra ne znam. Ja znam. Ja znam. Svi mi shvaći. Nemoj da se slobodno da ću. Ja znam. Treba da. Što je došla i ja ću prenijeti zahtjeve njene u ime porodice. Možete li samo da vam objasnite nešto? Dođe još jutom neko ispred vlade. Samo da vam objasnite jednu stvar. Napravili ministar. Dok čeku. Ne vi, ne vi. To treba da čuju. Pa čuli su, gospodine. Pa što ne izgledaju kako slivati kad je Jopir doma živo? Samo, alo, jedno pitanje. U ime svih od ovih ljudi. Zbog čega se neko nije sjetio iz ove posrane vlade da izađe od ovde da ljudima objašnjenje, jednu rečenicu da daj da se vrati. Evo tri dana. Evo, pogledajte koliko je policija. Zbog čega se neko ne sjeti da uđe Zdravko, Britane, Aleksa, napolje, izađite, objasnite ljudima. Evo treći dan, tek treći dan. Izađu s prinarodom, zašto došli u evo, u evo nas, jel? I da niste došli, slobodno pravo da niste došli. Ti da vjeriš što ja mogu da uradim. U redu, u redu, izvinjavam se. Vi, samo se. Izvinjavam se. Pa kao čas. Zdravo je policija. Ali vi morate da shvatite da ja vama ne bih mogla da dam jednu informaciju. Ali zašto oni nisu zajedali? Zašto vi stavljate? Koliko mi očekujemo da nadačno da dobijemo novu informaciju s ovim zahtjevom? Ove zahtjeve sa što smo tražili? Kad ćemo da dobijemo povratnu informaciju? Ja ne znam koliko će dugo da traje. Da, dva, pet. Mi sutra moramo imati novu informaciju. Jokso, pušti zastavu da je skupio. Hoćete li da nas objavite? Ne možete skupljati. Ne možete, možete da donosi moće. Naravno da će biti objavljena javna informacija sutra. Ja ne znam koliko će razgovor sa šefova diplomatija da traje. Rekli ste da je već počeo, jel? Ne, nisam rekla, on će u toku noći biti. Ne znam, ministar je večeras otputovao. Večeras sve... Ljudi, ljudi, stanite! Samo onako da se vratimo svima. Sali. Mi ćemo svaki dan ovdje da budemo, dok se Risto ne oslobodi. Svaki dan, ako treba spavat ćemo ovdje, dok se on ne oslobodi. Mi tražimo samo da se čovjek koji je nepravedno suđen na slobodi. Ništa drugo, ne tražimo da se pusti neko koji je prodala drogu, koji je ubio čovjeka, koji je kriminalac. Tražimo da se pusti čovjek koji je branio svoje i koji ništa uradio nije. Ništa na ovaj bili svijet. Tako je. Tražimo da se pusti i ništa drugo. Svaku noć ćemo od doba budemo da ga ne puste. Prenesite slobodno i Zdravku, i Britanu, i Bačiću. Svaku noć. Do zadnjeg dana dok ne bude pušten, bude li to 2, 3, 4, 5, 6 mjeseci, svaku noć će da nas bude više i više. I očekujemo od vlade da nas se svaku noć obrati neko sa informacijom kako je on, je li dobro, odgovarali mu sve tamo i da ga nije slučajno koma tretirao ili bio. Sva će javnost
biti obavještavana o svakom mogućem koraku, to morate znati. Sjutra je, je li sjutra, je li tako više? Yes, podnosi, sjutra se podnosi žalba inače, podnosi, yes. Razmatra se, ne znam koji je rok, ali zaista u gospodinu... 8 dana je, po pravilu. Da sumnjam da će se... Jeste li gledali suđenje? Yes, yes. Ne treba i nam. Ne treba i nam medije. Yes, yes. Trebaju medije. Ljudi, ljudi, lako, slušajte. Evo ga. Do čas smo se ovdje skupili. Nismo u nekom velikom broju, ali svima nam... Jesmo srcem! Svi smo ovdje srcem došli da se pušti nama koji ništa uradio nije. Svaki dan će da nas bude sve više i više. Noćas ćemo da idemo kući, mirno, sve da se... Sve će ovo da se smiri, mi smo mirno došli bez ikakvog problema, bez ikakvog problema ćemo da idemo. Svaku noć, dok god se ne pusti, mi ćemo ovdje da se skupljamo. Ja vas slično pozivam, sutra, preksutra i narodni dan svaki, dok ne bude pušten, da se skupljamo što veće i veće broje. Mi svako je pozivao da nas veće kodoslate. Slušaj, sloboda za risa. Sloboda za Rista! Sloboda za Rista! U ime Hrista! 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 Sloboda za Rista! Na času ođe dosta ljudi koji mu nije ni familija, koja ga ne poznaje, ali su došli. Bravo ljudi, očekujemo vas sutra u stojećem broju i da ponovimo ovo. Znamo, ako ga ne puštaju ove tri dana, sve će gori gore da bude tako. Čera će mi se još! Zoki! Zovete da dođeš! Vakcine za kosovske snage. Ja sam kraj suđenja. Mene je ANB pratio sa troje djece i prisluškivao godinu dana nezakonito. Čekam kraj suđenja i tu pravdu i dočekat ću je. Ali ću je dočekati u miru i u zvjeru u Gospoda Boga i otići tamo na grob onoga djeda našega kojeg smo ugradili u ovu slobodu. Nemojte njega da obrukamo, nemojte da budemo ono što on nije želio da bude. On nas je naučio da budemo ljudi. Mi nikoga ne brukamo, vi nas brukate. Nemojte da to promijenimo. Gospođice, ono vama je frizura, čini mi se važno. Sretan je, bitanga, petnice, šminka, a Zdravko se cijepa. Takvi nama trebaju. Da, što ste nam i davali. Ja sam radila kompaniju za njega da znaju.
bolje živim. Da bolje živimo, evo. Počet ćemo i svi mi rakiju da pijemo ka Dravu. Da se slikamo ka Beču. A da budemo sukine ka Britana Bazu. Kako je jedna raspala? Da ćemo da im ispijemo, ili ćemo da im ispijemo argumente iz druga. Vraćamo ovo jedno što da je, gledaj, gdje je kada. Svima nam je kraj. Znači, treba budete svi svi. Ali mi to nismo radili, mi smo. Šta su litri? Šta su litri? Mi je taj NB. Hoće se zaštiti da... Taj ANB. Za tome momku nije na ništa, na nešto mi to zgrade, kako pita tu predsjedničke, to hapšenje. Da mi se desi i ne bi u Crnu Goru. Ja vam ne mogu reći. A ne treba mi pravo paziti da ovo nije slučno. Čupe, mene je povrati. Taj ANB, ovo je povrati. Halo, ljudi. Ajde se razjelazimo, brate, šta ćemo imati? Ja sam radila za njegovu banju. Isto mi je tu, sama iz Tuza. 99. godine te je bio bombardovan. Buk Crne Gore je dijelio, hapsite mi, dijelio na oružanje po Tuza da se zeta da i na pamet. Za vrijeme bombardovanja. Vjerujete im to? Vjerujete mi to? Ja sam u Tuzu bio. Ima čast.